probleme na koje ona ukazala. Jednu vrlo bitnu stvar je pomenula na koju bih se ja nadovezao, a to je da ljudi, obični građani, moraju da uzmu učešća u javnom odlučivanju, moraju da uzmu učešća, da se pitaju o tome koji se zakoni donose, kako se donose, a to može samo ako aktivno delamo u našu korist. Postoji taj zakon o genetski modifikovanim organizmima koji je izglasan, opet na pritisak javnosti pre nekoliko godina. Taj zakon može da se promeni, da bude još bolji, još restriktivni, a ako postoji javna podrška toj promeni, ta promena će i biti izglasana. Tačno je da političari sve rade mimo onoga što obični građani žele, onoga što narod želi, ali ako se jasno pokaže da nešto nećemo, političari posle tog bunta neće smeti da ništa urade što je mimo naše volje. Eto, sam se to hteo. Najavio ih svog druga Đorđa, koji će vam reći nešto o slučaju farmera Bowmana, to je američki farmer koji je imao velikih problema sa korporacijama. Pred Vrhovnim sudom Sjedinjenih Američkih Država je pre desetak dana završen jedan maratonski spor koji je pokrenuo farmer Bowman, ne znam tačno ime, ovo je prezime, čovjek od nekih 70 i kusur godina protiv biotech kompanije Monsanto. Naime, šta se tu desilo? Farmer Bowman je rešio da se bavi genetski modifikovanom hranom i od Monsanta je kupio seme. Znači, nije ovde poenta da napadamo za ili protiv genetski modifikovane hrane, poenta ovog slučaja je da vidimo kakvi ljudi stoje iza ovakve ideje i da li su njihove namere dobre. Dakle, on je kupio od Monsanta genetski modifikovano seme, koje je potom i zasejao, ali je čovjek rešio da deo tog semena sačuva i za narednu godinu i da ga rasađuje. Na to je Monsanto odgovorio tužbom da on nema pravo da rasađuje svoje seme, jer to seme nije prirodno, to seme nije nepatentirano, to je patentirano seme i podlaže autorskim pravima. Prema tome ne može se deliti. Šta mi ovde imamo slučaj? Ovde imamo slučaj od jedne interesne grupe ljudi koja pokušava da patentira sam život. Deljenje ćelija, razmnožavanje života, to je osnovni princip na kome je formirana čitava priroda i sve oko nas. Kako to može da bude spor i predmet nečijeg prisvajanja, nečijeg autorstva? Ovde se radi o ljudima koji hoće da autorizuju genetski kod. Uzmu neku biljku, naprave neku sitnu genetsku varijaciju, pošalju je, plasiraju na tržište i onda nje uzimaju tantijeme. To su vrlo opasni ljudi opasnih namera. Ja neću da ulazim u to da li je genetski modifikovana hrana štetna ili nije, ali u rukama takvih ljudi sve je štetno, čime god da se bave, šta god da nam nude. To je ono što mi kao obični ljudi možemo da prepoznamo. Nismo stručni kao profesor Ševarlić, pa da možemo na tom nivou da o genetski modifikovanoj hrani razlažemo. Ali lošu nameru svako može da prepozna. Ja sam pričao i sa seljacima koji imaju 4 razreda osnovne škole. Kad im ovako postavite problem, odmah shvate o čemu se radi. To đubre nama ne treba. I takvi ljudi ne trebaju nikome. Ni ovcu da im damo da nam čuvaju. Jer i ljud će genetski da izmisle pa će posle da nam naplaćuju. Ja bih otišao jedan korak dalje. Morate razmišljati da ova ideja prisvajanja patenata na genetske kodove danas se odnosi na biljke, sutra može da se odnosi i na ljude. Sutra kad dođe genetska terapija, može da se izmišlja da su neki geni uzročnici nekih bolesti. Pa onda mi, tobože, da nam oni čine neku uslugu. Pa mi onda idemo na pretrage, pa tražimo skupe pretrage koje su oni izmislili. I porobljavaju nas izmišljenim bolestima. To je ono što se može preneti na ljude. Sutra, na primer, kad mi primimo neku genetsku terapiju, pa da li smo mi onda to Bowmanovo seme
A kad ja dođem, kad sam primio tu genetsku terapiju, navodno sam popravljen, pa imam taj patent u sebi, pa hoću da imam svoje dete. Da li će i moje dete da bude vlasništvo kompanije? Zato što je ono nasledilo, jer ga ja razmnožavam kao što je farmer Bowman teo da razmnoži svoje seme. Da li je moje dete vlasništvo Boga ili oni koji se Boga igraju? Vodite računa i razmišljajte o tome. Hteo sam da skrenem pažnju, to je veoma veliki problem. Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država je doneo presudu, Monsanto je u pravu. Farmer Bowman nema pravo da razmnožava seme. Farmer Bowman, da se zove Gospod Bog, nema pravo da razmnožava ono što je priroda dala od svog početka do doveka. To je problem. Druga stvar s kojom bi završio, prethodni govornik je isto rekao šta mi možemo da uradimo. Moramo se boriti, moramo početi prvo od nas. Moramo prvo razviti svoju svest kad ulazimo u prodavnice šta kupujemo. Da pogledamo na deklaracijama šta sadrže određeni proizvodi, da se informišemo na internetu. Ako piše aspartam, zaslađivač koji je zabranjen u Europskoj uniji, na svim, kako se zove, onim vitaminima koji se prodaju po apotekama, svuda je to sastojak, a on je jako opasan. Sve to odbaciti. Soja lecitin, dalje, ima tih, da ne nabrajam, znači ima, treba da pogledate, da se naučite da gledate. Možda vi već to znate, ali ja to moram da kažem. To je jedno što moramo da uradimo. Drugo što je rekla, moramo da se vratimo zemlji. Ovo što se sprovodi, neće toliko da pogodi one koji će imati svoju prirodnu hranu da proizvode. Jer ti će biti negde daleko. Ja sam kupio zemlju sa svojim prijateljima. Moj lični primer, ja vam ovo govorim iz onoga što ja u svom životu činim. Kupio sam zemlju, organizovali smo se, proizvodit ćemo prirodnu hranu. Ja neću imati, i u najvećoj represiji neću imati problem. Jer me niko neće tražiti po brdima. Ali problem će imati oni koji ostaju u gradu. Jer su ovi zakoni smisleni ne da bi mene kao proizvođača zdrave hrane onemogućili da to radim, nego da bi vas koji ste u gradu onemogućili da ja to vama mogu da prodam, da imate mogućnost da kupite zdravu hranu. To je ono što je opasno. Molim vas, uzmite se u pamet. Pričao sam sa seljacima, oni teško mogu da shvate da svi oni trče u Beograd. Ovde nema ništa. Kupujte zemlju. Nemojte se odreći dok još ima vremena. Neće biti vremena. Sve je rečeno. Rekla je gospođa od 2014. Pokupovat će sve, a onda ćemo biti parije na sopstvenoj dedovini. Hvala vam lepo i molim, evo, Bote, ako možda najaviš dalje.